Dobro veče, poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Usred srede. Vaš i naš gost večeras, gospodin Radoslav Vukilić, sekretar Sekretarijata za komunalne poslove, energetiku i saobraćaj. Dobro veče i dobrodošli. Dobro veče, hvala na pozivu. Ovom prilikom želim da pozdravim vas i vaše gledalce. Evo, kao što gledalci mogu da naslute iz vaše funkcije, razgovaramo večeras o važnim temama za funkcionisanje Subotice. Na početku bih htela da vas pitam na koji način se finansiraju projekti, ulaganje infrastrukturna u komunalnu delatnost i koliko je uopšte grad spreman da konkuriše kod nekih drugih fondova i drugih nivoa vlasti? Ovako, znači, grad Subotica je zaista u poslednjih nekoliko godina otvoren što se tiče konkurisanja na važne infrastrukturne projekte. Ono što je važno napomenuti jeste da služba za lokalno-ekonomski razvoj kao noseća služba vezano za izradu projektne dokumentacije to sasvim uspešno radi i na osnovu tih projekata mi ostvarujemo određeni vid povlačenja sredstava i sa nivoa Republike i sa nivoa pokrajine i iz gradskog budžeta. Svakako se finansira dobar deo tih sredstava kao jedan od primera koji je trenutno aktuelan i koji nam je, da tako kažemo, tu pred očima se odvija, jeste projekat koji je prošao kod Uprave za kapitalna ulaganja autonomne pokrajine Vojvodine. Odnosi se na projekat saobraćajne infrastrukture i konkretno to je ugovor koji je dodeljen gradu Subotici, a projekat se zasniva na rekonstrukciji saobraćajnica u ulici Maksima Gorkog, koji treba da obezbedi, da tako kažemo, popularno zvana leva skretanja, tako i građani u svakodnevnom životu i nazivaju ovaj projekat. Ta leva skretanja treba da nam omoguće na neki način da se tih 350 metara koliko je dužni povez te raskrsnice, gde imamo dve raskrsnice vezano za skretanje u ulicu Braće Radića i u Štrosmerovu ulicu, treba da se rastereti putem uvođenja novih, to je proširenja saobraćajne površine i uvođenja novih traka, čime bi se omogućilo, znači, skraćivanje vremena prolaska kroz samu raskrsnicu, smanjenje gužvi na samoj raskrsnici i povećanje bezbednosti saobraćaja na samoj toj raskrsnici. To je nešto od značajnijih ulaganja što je sada trenutno se radi i završetak se očekuje sredinom decembra meseca. Takođe, grad svakodnevno, to jest svake godine, brine o putnoj mreži koja prolazi kroz ovaj grad i tu se posebno obavljaju poslovi vezano za održavanje, zatim za proširivanje i rekonstrukciju saobraćajne infrastrukture, ne samo kolovoza kao na saobraćajnicama, iako je u 2018. javno preduzeće za upravljanje putevima, urbanističko planiranje i stanovanje uradilo nekih 5,6 km rehabilitacije saobraćajnica. Pored toga rade se i određene revitalizacije biciklističkih staža, pešačkih staza, što takođe predstavlja putnu infrastrukturu jednog grada. Takođe se ulaže i u horizontalnu i vertikalnu saobraćajnu signalizaciju. Zanavljaju se horizontalna signalizacija, pre svega se misli na ležeće policajce koji se menjaju dotrajali, da tako kažemo, delovi i ankeri sami, kao i postavljanje novih ukoliko se ukaže potreba za istima. Samo da navedemo da je u prethodnom periodu, znači negde u 2018. i deo 2019. u 11 zoni škola je izvršena potpuna rekonstrukcija ležećih policaja, čime je stavljen akcenat opet na bezbednost učesnika najmlađih u saobraćaju. Ono što je važno napomenuti jeste da pored kategorisanih puteva imamo i nekategorisane puteve, takozvane atarske puteve, gde je grad takođe izdvaja sredstva što putem sopstvenog budžeta, što putem učešća na konkursima i u 2018. godini je urađeno nekih 15 km atarskih puteva i to 11 km je urađeno putem
takozvanim modelom nasipanja tucanikom, a nekih 4 km i malo više, 4,2 km je urađeno putem cementne stabilizacije. Tom metodom primenjeno je, tako da mislim da je to sve uopšte, znači kompletna infrastruktura saobraćajna je ovde završena. Ono što je još vezano za saobraćaj, možda što je prirodni sled, jeste da, kako se zove, takođe brine i o autobuskim stajalištima koji su u sklopu saobraćajne infrastrukture. Zamenjena su i revitalizovana u većina tih stajališta. Takođe imamo i 3 smart stajališta koja se nalaze na najfrekventnijim lokacijama u gradu, gde omogućavaju, da tako kažemo, dostupnost podataka vezano za polaske, dolaske autobusa, kao i korišćenje samog Wi-Fi sistema, to jest mreže, za, da tako kažemo, posebno mlađe generacije vole da svoju dokolicu provedu sada na pametnim telefonima, pa na ove vidim, skraćujemo to vreme čekanja, ali putem displeja i ovih informacija se skraćuje vreme čekanja, jer neko ko zaista koristi tu novu tehniku i tehnologiju može sam da organizuje vreme, zato što tačno može ispratiti za koliko će doći autobus na određeno stajalište. Ono što je važno napomenuti jeste da samo preduzeće koje se bavi prevozom putnika, to jest Subotica Trans, je u ovoj godini izvršilo kupovinu 10 novih autobusa, vrednost investicije je nekih 197 miliona dinara i sve u cilju, naravno, poboljšanja, da tako kažemo, uslova prevoza samih putnika i bezbednosti putnika. Samim tim trebamo napomenuti da je u prethodnim periodima vršena nabavka autobusa od 2016. godine, znači nabavljeno je 8 autobusa, 2017. 7 autobusa nabavljeno, 2018. 2 autobusa i sada ova kupovina, tako da je prosečna starost voznog parka i dalje, ne možemo reći da je na zavidnom nivou, ali je smanjena u odnosu na prethodni period i trudit ćemo se i dalje da idemo ka smanjenju starosti vozne flote naše preduzeće. Evo sad, s jedne strane, izložili ste nam dosta toga što se finansira iz gradskog budžeta, dakle i nabavka novih autobusa i postavljanje autobuskih stajališta, rehabilitacija puteva. S druge strane, predstavili ste nam projekat i tekako važan i vredan, možda nismo pomenuli, dakle, takozvana leva skretanja staju više od 70 miliona dinara. Da li bi uopšte grad mogao da finansira jedan ovako veliki projekat i koliko je važno da mi imamo spremnu dokumentaciju i da na svaki konkurs koji se pojavi apliciramo? Pa, u svakom slučaju, ta leva skretanja su najkritičnija tačka ovde saobraćajna u gradu, to je jedna od kritičnijih tačaka, ima više. Grad jeste vrednost projekta nekih 73 miliona dinara. Grad bi svakako morao da opredeli sredstva, naravno da iz tog razloga što ima i drugih važnih kapitalnih projekata vezanih za izgradnju Narodnog pozorišta, zatim za izgradnju akvaparka na Paliću kojim treba da se pospeši turistička ponuda samog Palića, s time i grada Subotice. Grad bi bio, da tako kažemo, u možda nezavidnom položaju vezano za raspodalaganje sredstava budžeta, što bi moralo da se uskrati na nekim drugim mestima. Samim tim pokušavamo da kroz što kvalitetnije projekte i stalno praćenje konkursa uspemo da tako kažemo, apliciramo i izgleda da to uspešno i dobijamo posmatrajući neki prethodni period od par godina. Svakako važan segment, možda jedan od najvažnijih za funkcionisanje i za život građana jesu kanalizaciona i vodovodna mreža. Koliko je grad uložio u proširenje ove mreže i dakle, koliko pokušavate takođe da konkurišete kako biste one delove grada koji još uvek nemaju vodovodnu, odnosno kanalizaciju, infrastrukturno opremili? Nažalost,
cela teritorija grada Subotice nije pokrivena sa vodovodnom, a u manjoj meri puno i sa kanalizacionom mrežom. Naravno da postoje ciljevi razvoja i jednog i drugog segmenta. Ono što je važno napomenuti jeste da grad iz godine u godinu gleda da sredstva u budžetu opredeli u što većem iznosu baš za to finansiranje, da tako kažemo, prvo vodovoda, zatim kanalizacionog voda koji je potreban za, da tako kažemo, egzistencijalno egzistencijalna potreba svakog stanovnika. Ono što je ovde važno da napomenem jeste da mimo sredstvima grada se održavaju uglavnom neki, da tako kažemo, deo infrastrukture koji je postojeći ili se vrši proširenje postojećih kapaciteta ili trasa ili da tako kažemo te mreže. Dok kod nekih ozbiljnih kapitalnih projekata grad je uradio u više navrata, da tako kažemo, određeno apliciranje i recimo ono što je važno i što je urađeno jeste, da tako kažemo, projekat unapređenja vodnih sistema na teritoriji grada. To je projekat na koji je, da tako kažemo, Skupština grada dala saglasnost, to jest odluku o zaduživanju grada. Reč je o zajmu, tačnije o kreditu u iznosu od 11 miliona evra, koji se odobrava na period od 12 godina je odobren, sa grace periodom od 3 godine. I u sklopu tog projekta nalazi se 5 faza ili takozvanih svupova koje se rade u ovom periodu. Ono što je još važno pre nego što pređemo na te faze koje su definisane u projektu jeste da u periodu od 2016. do 2020. godine, znači do početka, do januara 2020. grad vrši otplatu i anuiteta i troškova, znači i glavnice i kamate za te rate kredita, dok će se nakon 2000, znači od 2020. i to jula meseca do 2024. ovaj vid anuiteta pokrivati iz sredstava javnokomunalnog preduzeća vodovoda i kanalizacije, s tim da će se glavnica pokrivati iz njihovih sredstava, to jest oni će pokrivati, a kamatu i proviziju će i dalje snositi grad Subotica. Faze, da se vratimo na faze, znači koje su takozvani svupovi, imamo 5 faza u kojima se radilo na izgradnji, da tako kažemo, i vodovodne i kanalizacione infrastrukture. Ono što je važno da je svup 1 obuhvatao izgradnju kolektora 2, kolektora 7 i centralnog magistralnog vodovoda. Zatim svup 2 je obuhvatio izgradnju magistralnog vodovoda u Lošinjskoj ulici i magistralni vodovod koji je povezni vodovod istoka i zapada. Ono što je važno, svup 4 ili ti četvrta faza je obuhvatala opremanje, bušenje i opremanje dva bunara na vodozahvatima 2. I peta faza je bila, da tako kažemo, zamena cevovoda na vodozahvatu 1 i izgradnja postrojenja za preradu sirove vode, kao i uvlačenje nekih optičkih kablova koji su bili potrebni. Namerno sam izostavio treću fazu iz prostog razloga što je ovih 4 faza, znači prva, druga, četvrta i peta su završene u potpunosti, dok je treća faza koja se, da tako kažemo, odnosi na izradu postrojenja za preradu sirove vode i izradu crpne stanice i rezervoara, kako se zove, na samom vodozahvatu 2 u fazi završnih nekih radova i očekuje se da će završetak biti do marta 2020. godine, čime će se taj jedan projekat, da tako kažemo, u celosti realizovati i čime treba da se obezbedi znači kvalitetno snabdevanje pijaćom vodom svih stanovnika na teritoriji grada,
i takođe sa određenom količinom potrebnog pritiska koji treba da ima u vodovodnim cevima. Ono što je ovde još važno napomenuti jeste da se u nekom prethodnom periodu takođe grad putem Evropske banke za obnovu i razvoj, kao što je bio i sada i finansiranje ovog projekta, tako je Evropska banka za obnovu i razvoj 2004. bila da tako kažemo, partner zajedno sa gradom Suboticom i tada smo isto uzeli, da tako kažemo, kreditno zaduženje u visini od 9 miliona evra, čime je izgrađen uređaj za prečišćavanje otpadnih voda, takozvani prečistač koji je i dan danas u funkciji i koji nam svakako znači zbog zaštite životne sredine. E sad, ovo su zaista velike cifre, evidentno je da to može da se finansira, da ovakvi kapitalni projekti mogu da se finansiraju jedino iz kredita ili nekih razvojnih fondova. Osim toga, grad svake godine konkuriše i kod pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. Prethodnih godina su izgrađene manje deonice vodovodne mreže, ako dobro znam, na Makovoj sedmici i na Zorci. Ove godine ste konkurisali za izgradnju, odnosno proširenje kapaciteta kanalizacione mreže duž Mačvanske ulice. Zbog čega baš Mačvanska ulica? Evo samo da objasnimo, pošto ove godine evidentno niste išli na to proširenje vodovodne mreže. Tako je. Znači, Mačvanska ulica, tačnije kanalizacioni povez koji se nalazi u Mačvanskoj ulici, čija je izgradnja u toku, je u stvari, da tako kažemo, povez od industrijske zone ka delu Mačvanske kanalizacione mreže koje se već nalazi u Mačvanskoj ulici, a to je deo do raskrsnice sa Durmiturskom ulicom, ukupne dužine od nekih nepunih 400 metara. Ono što je važno i zbog čega je ovaj projekat dragocen jeste svakako što svu atmosfersku i vodu i otpadnu vodu koju, da tako kažemo, koja se nalazi i proizvede od strane industrijske zone u Malom Bajmoku, treba da tako kažemo, generiše i da sprovede do postrojenja putem za preradu otpadnih voda putem postojeće kanalizacione mreže, s tim da, znači, unapređen je taj sistem da ne bi došlo do određenih poplava i izlivanja kanalizacije, a i zbog privlačenja samih investitora, jer se obezbeđuju infrastrukturni kapaciteti da bi se i dalje nastavilo širenje industrijske zone, a samim tim i zapošljavanje i otvaranje novih radnih mesta. Kada smo kod kanalizacije, možemo svi da vidimo da je na Paliću teku radovi uporedo u više ulica i na samom Palićkom putu, dakle, gradi se potisni vod. Projekat, verovatno poznat većini Subotičana, u medijima je prisutan već nekoliko godina. Dakle, KfW, takozvani KfW, zato što ga finansira Nemačka razvojna KfW banka. Kako teku radovi i koliko je uopšte značajno što će Palićani dobiti kanalizacionu mrežu? Ovako, znači, KfW projekat je značajan kako za meštane Palića, pošto dobijaju, da tako kažemo, kanalizacionu mrežu i time se podiže nivo komunalnih usluga na neki veći level, što bi rekli. Ono što je još važno jeste zaštita biodiverziteta i Palićkog i Ludaškog jezera. Znači, ovim projektom je obuhvaćeno više nekih stvari koje su važne i zbog samog života meštana Palića i zbog turista koji treba da posete ovu destinaciju i da tu provedu slobodno vreme i da se ponovo vrate, naravno. Ono što je važno napomenuti jeste nakon stvorenih preduslova,
pristupilo se potpisivanju ugovora, to je bilo negde krajem 2017. godine, gde je potpisano od strane Nemačke KfW banke, Ministarstva građevinarstva, infrastrukture i saobraćaja Republike Srbije, grada Subotice, javnog preduzeća Pavlić Ludaš i javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Reč je o projektu, to jest sredstvima u iznosu od 6,5 miliona eura, čiji završetak je predviđen do kraja 2022. godine. Ono što je ovde važno napomenuti jeste da se i on sastoji od nekih 5 segmenata. To je poboljšanje kapaciteta samog prečistača otpadnih voda, zatim izgradnja kanalizacione mreže u naselju Palić, izgradnja poveznog potisnog voda i izgradnja zaštitnog pojasa sa osmatračnicama i pešačkim i biciklističkim stazama i biomanipulacija kao peti segment. Da, tako kažemo, stručni konsultanti su uočili da je potrebno da se postrojenje koje je 2004. znači implementirano, da je potrebno da se, da tako kažemo, malo doradi ili fino podes iz prostog razloga što, da bi što kvalitetnije prečišćavalo vodu i da bi voda koja izlazi nakon tog procesa prečišćavanja bila što kvalitetnija, jer se ona uliva u Paličko i Ludaško jezero i ona čini većinski deo, da tako kažemo, priliva vode u ta jezera. Samim tim to se uočilo i zato je svrstano u ovaj projekat. Što se tiče izgradnje kanalizacione mreže, reč je o 15 km dugačkoj trasi, koja treba da, naravno, čija je izgradnja već, da tako kažemo, počela. Izvođač radova, naravno, mora da zatvori određene delove ulica da bi jednostavno mogao da obavlja svoje poslove iz ugovora. Ono što je važno jeste da se omogući prilaz i pristup, znači, stanovnicima tih ulica. Takođe, vodi se računa o tome da u što kraćem roku izvođač radova vrši to radove kako bi što pre normalizovali i saobraćaj i uslove za život i rad kako stanovnika, tako i ustanova i privrednih subjekata na teritoriji Palića. Vezano za treću fazu koja se odnosi na projekat tog potisnog poveznog voda, to je pre svega se misli na povezi 5 km dužina je te trase koji treba da poveže naselje Palić sa prečistačem, jer treba tu celu infrastrukturnu mrežu posle da se sprovede i do samog prečistača kao finalne faze. Kada govorimo o četvrtoj fazi kao zaštiti, da tako kažem, izgradnje zaštitnog pojasa, tu se misli na zeleni pojas gde će se izvršiti zamena invazivnih vrsta drveća sa autohtonim vrstama, izvršit će se, znači, pošumljavanje duž kompletne obale Paličkog i Ludaškog jezera. Takođe će se u sklopu te faze odraditi i određene, da tako kažemo, osmatračnice i neka, da tako kažemo, izletišta mala koja će moći da koriste korisnici i ovi ljubitelji prirode. Takođe je predviđeno i izgradnja pešačkih i biciklističkih staza koje trebaju da se povežu na već postojeće turističke, što imamo izgrađene staze, tako da napravimo jedan infrastrukturni povez kojim će moći stvarno da se uživa u tom delu naselja. Ono što je još važno napomenuti kod pete faze jeste biomanipulacija. Ona se odnosi na izlov takođe invazivnih vrsta ribe. On je rađen negde u aprilu mesecu. Vrlo uspešno je urađen. Oprema je takođe koja je bila potrebna za izlov ribe je donirana upravljaču područja, to je Palić Ludašu. Oni su izvršili, da tako kažemo, to uspješno i u nekom narednom periodu očekuje se još donacija laboratorijske opreme kojom bi se vršila analiza i praćenje ekosistema u jezeru i Palića i Ludaša.
Što se tiče još KFV projekta, možemo samo da napomenemo da je obrazovan, da tako kažemo, PR tim koji se bavi promovisanjem samog ovaj projekta i formiran je i, da tako kažemo, web portal na kome se nalaze sve glavne informacije i važne stvari koje će biti urađene, takođe i značaj samog projekta da se približi građanima. I ono što je izuzetno dobro jeste što se ažurira stranica svakodnevno, takođe se može tamo pratiti i zatvaranje ulica i radovi, kako se zove, do kada traju. Ja, možda samo da zaokružimo priču, nismo pomenuli da su sredstva u potpunosti bespovratna, dakle nije reč o kreditu. Tako je, ne, ovde nije reč o kreditu, bespovratna su sredstva i to je nešto što se ponosimo, što smo uspeli, eto, da kažemo da sve uslove stvorimo kao grad ovde i lokalna samouprava i da uspemo takvu investiciju da privučemo. Svakako, dakle, kako ste rekli da je izgradnja kanalizacije na Paliću važna ne samo sa aspekta života tih ljudi tamo, već i budućeg razvoja turizma. Koliko je važna izgradnja fabrike Vode 2 sa aspekta razvoja turizma Palića takođe? Pa, takođe je važna iz prostog razloga što, naravno, niko ne želi da se suoči sa problemom nekvalitetne pijaće vode ili sa smanjenjem pritiska u vodovodnim cevima, time odmah odajemo neki utisak kao da je negde problem u nekom sistemu, a mislim da Subotica kao grad to ne zaslužuje nikak. Da li fabrikom Vode 2 zaključujemo priču koja se zove kvalitetna, ispravna i prerađena pijaća voda? Pa, verovatno u nekoj budućnosti će se neki novi projekti takođe iznaći, međutim, za sada mislim da je to sasvim korektno i da će ovaj projekat zaista zatvoriti priču na jedan celishodan način i omogućiti nam zaista kvalitetno korišćenje ove komunalne usluge. Dotakli smo se nekih zaista kapitalnih i važnih projekata za život grada i njenih građana. Tu su svakako javna i javno-komunalna preduzeća koje je grad osnovao upravo u te svrhe. Kako ocenjujete njihov rad? Pa, Sekretarijat za komunalne poslove, energetiku i saobraćaj vrši praćenje, da tako kažemo, zakonskih propisa i samog zakona i nekih drugih, da tako kažemo, pravilnika i uredbi kojima se uređuje, koje su poverene gradu, znači, a vezano je za komunalne delatnosti, a i uređivanje samog rada javnih i javno-komunalnih preduzeća. Ono što mogu da kažem jeste da gledamo da zaista sva javno i javno-komunalna preduzeća posluju u skladu sa zakonom i da budu, da tako kažemo, da se svi akti usklade blagovremeno, što i brojne kontrole koje smo na kraju krajeva prisutne ovde u gradu Subotici, što od strane republičkih komunalnih inspekcija i potvrđuju. Ono što je važno napomenuti jeste da sva preduzeća naravno rade u skladu sa programima poslovanja, to oni donose na osnovu toga planove šta će obavljati u narednom periodu, a sekretarijat kroz kvartalni izveštaj, kroz godišnji izveštaj prati ostvarivanje samih tih planova. Takođe, treba napomenuti da sva javna i javno-komunalna preduzeća ostvaruju pozitivan finansijski rezultat, znači nisu gubitaši, tako da to isto nešto čime se mi možemo ponositi. A u svakom slučaju uvek može bolje i smatramo da svi mi kao, kako se zove, i kako građani, tako i mi iz sekretarijata i iz kompletne gradske uprave, naravno uvek težimo ka tome da što bolje, a i sama javna preduzeća, ne mogu da kažem da ih izostavim, znači i ona teže da što bolje se organizuje i da što bolje ostvarimo, da tako kažemo, komunalnu delatnost radi koje su i osnovane. Ono što svakako građane najviše interesuje, zapravo možda najviše pogađa, to su cene komunalnih usluga. Prošle godine su povećane cena, dakle, javnog prevoza, daljinskog grejanja i vode.
Ono što nas interesuje, da li će biti novih korekcija ove godine? Da li možemo da očekujemo dakle, neka povećanja? Pa, lokalna samouprava, znači, i sekretarija za komunalne poslove nije dobio zvanično ovaj zahtev za povećanje cene ni od jednog komunalnog preduzeća. Znači, za ovu godinu, ono što je usledilo kod povećanja ovaj cene u prethodnom periodu, iako su vaši gledalci sigurno obavešteni i to su propratili, odnosi se na tri preduzeća, od toga su dva preduzeća Subotica Trans i Toplana vezani isključivo za energent, a ovaj kod javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija je bio neki drugi razlog. Ono što je ovde važno napomenuti jeste da se kod formiranja cena komunalnih usluga treba voditi načelima da potrošač je taj koji plaća. Takođe treba da se vodi načelom da određena cena treba da pokrije ovaj, poslovne rashode i samim tim potrebno je i da brinemo o načelu, da tako kažemo, ujednačavanja između kategorija potrošača. Ono što, koji su elementi koji se uzimaju u obzir, znači jedni od elemenata kada se vrši analiza cene, jeste svakako visina poslovnih rashoda, što je iskazana u poslovnim knjigama samih preduzeća i u, kako se zove, izveštajima finansijskim. Takođe je važno da imamo visinu rashoda koja je potrebna da bi se generalno ulagalo u infrastrukturu i unapređenje infrastrukture i opreme za funkcionisanje i obavljanje komunalnih delatnosti, kao i samo obezbeđenje, to jest visina dobiti koju ostvari to preduzeće. Ono što je, da tako kažemo, isto mogućnost koju lokalna samouprava, to je grad Subotica, koristi, jeste da se određene komunalne usluge subvencionišu. Naravno da se mora doneti pravilnik koji je grad Subotica i doneo i on je na snazi i u skladu sa tim pravilnikom propisano je koje kategorije korisnika za koje usluge, koji nivo subvencionisanih, koji iznos subvencije za određenu nivo komunalne usluge. Tako je, na primjer, subvencionisanje prevoza za starije građane. Tako je, s tim da obaveze lokalne samouprave da nadomesti taj određeni deo što subvencioniše prema našim građanima, javnom preduzeću. Tako je, i kod tih, da tako kažemo, nekih najpoznatijih stvari koje se subvencionišu iz pravilnika jeste vezano za snabdevanje vodom za piće, zatim prečišćavanje otpadnih voda, sakupljanje, odvoženje i deponovanje otpada, zatim dimničarske usluge i usluge gradskog i prigradskog prevoza. Ono što je važno napomenuti vezano za cene ovih preduzeća, što su prošle godine, znači, pretrpeli građane određeno poskupljenje, i sami mi koji smo, recimo, vozači ili koji koristimo u saobraćaju prevozno sredstvo, znamo da je pogonski, da tako kažemo, energent, nafta porasla i njena cena je drastično skočila, nekih 20% u prošloj godini, i zbog toga je usledila jedna od potreba za povećanjem cena kod javnog preduzeća Subotica Trans, jer ona učestvuje sa 32% u ceni komunalne usluge ovog preduzeća, s tim da smo gledali da preduzeće iznađe mogućnosti da i dalje ostavi određene popuste vezano i povoljnosti vezano za kupovinu mesečnih karata, kako za penzionere, radnike, studente, đake. Tako je ostavilo i mogućnosti koje, recimo, možda drugi gradovi nemaju, vezano je za kupovinu mesečne karte za gradsku liniju, mogu da se koriste sve gradske linije, neograničen broj puta. Vezano za prigradsku liniju jeste da se neograničeno, znači pored prigradskih linija mogu koristiti i gradske linije besplatno i sezonski popusti koje ovo preduzeće, da tako kažemo, daje u periodu ono, kupovine đačkih karata i radničkih karata. Kod Subotičke toplane, iako su mnogi ovaj to dočekali onako sa negodovanjem, nažalost, energent koji se koristi prilikom proizvodnje
toplotne energije, to jest tople vode koja je kroz toplo vode stiže do naših domaćinstava, jeste koristi se mazut, ali u manjoj količini, dok se prirodni gas koristi u većoj količini. I skok cene prirodnog gasa je zaista isto bio impozantan u prethodnoj godini, samim tim i sagledavajući i taj deo, mislim, ne samo da je to uticalo, ali jedan ogroman deo je uticao i sam skok tog energenta koji je jednostavno u mazut i prirodni gas se koriste u procentu 92% i oni utiču na varijabilne operativne troškove koje ima ovo preduzeće. A kod javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija je baš iz onog ugovora što smo rekli, koji smo 2014. godine, to je zajma ili kredita koji smo tada potpisali, imali smo zakonsku obavezu, to jest ne zakonsku, nego ugovornu obavezu da izjednačimo cene kod određenih korisnika i kategorija, tako da smo to morali uraditi u skladu sa tim akcionim planom. Iskoristila bih priliku da vas pitam i za jednu nedavnu odluku koja je usvojena na Skupštini, a to je produžetak radnog vremena javno-komunalnog preduzeća Parking. To je takođe naišlo na određeno nezadovoljstvo u javnosti. Zbog čega? Svakako, mislim da odluka nije skupštinska, nego i gradskog veća, ako se dobro sećam, to samo da se ispratim. Ali, naravno, produžetak radnog vremena da tako kažem, javno komunalno preduzeće Parking je sigurno izazvalo negodovanje. Međutim, moramo biti svesni nekih stvari, konkretno Radnički univerzitet, to jest otvoreni parking na Radničkom univerzitetu je najfrekventnije mesto u gradu i ne samo za meštane koji trebaju da određene, da tako kažemo, poslove ili kupovine obave ovde u centru grada, nego i za turiste i za druge ljude koji dolaze bilo kojim drugim povodom u ovaj grad. Svakako da taj parking je fizički i prostorno ograničen i on nema mogućnost beskonačnog širenja nekog i da tako kažemo, formiranje novih parking mesta. Ono što je uočeno i što je bio problem jeste, da tako kažemo, da su zloupotrebu vršili određeni naši sugrađani vezano za parkiranje koje se odvijalo u periodu, recimo, od popodnevnih smena kada imaju na poslu, pa izvrše parkiranje tu u periodu između 1 i 2, to jest između 13 i 14 časova i pri završetku smene od negde, da li je to 9 časova otprilike, čekali su da se uvek podigne naplatna rampa i da izađu taj dan i besplatno koriste i zauzimaju prostor. Naravno, sve je to bilo, da tako kažemo, dokumentovano i gledao i praćeno i analizirano i od strane preduzeća i onda doznačeno i gradskoj upravi, gde se videlo zaista na ovim sigurnosnim kamerama da je zaista protok vozila impozantan u tom periodu, koliko je ljudi izlazilo sa parkinga i koji je to broj vozila. I jednostavno u skladu i sa nekim, da tako kažemo, drugim gradovima koji takođe imaju ovakve vrste i zatvorenog parkirališta i otvorenog parkirališta, i oni su sami produžili radno vreme, pa smo tako i mi kao Subotica onda odlučili da zaista i zbog zloupotreba i zbog, kako se zove, prvenstveno zbog takve zloupotreba i zbog uskođivanja sa drugim gradovima, to je vezano za zone ovih otvorenih parkiranja, da se uskodi radno vreme rada parkinga. Evo, još bih se malo vratila na cene usluga javnih i javno-komunalnih preduzeća. Budući da je nedavno počela sa probnim radom regionalna deponija na Bikovu, razgovarali smo, između ostalog, i direktorka Čila Gol je bila nedavno moja gošća u ovoj emisiji. Ono što nas zanima, da li će, dakle, usluga odvoženja smeća iz domaćinstava poskupeti za građane, upravo zbog početka rada regionalne deponije? Trenutno nema razgovora da dođe do poskupljenja ove vrste komunalne usluge. Regionalna deponija je kompleks koji je izgrađen takođe iz međunarodnog projekta IPA fonda. Takođe iz doniranih sredstava, isto iz sredstava Ministarstva zaštite životne sredine, i određeni procenat su učestvovali sve članice, da tako kažemo, ovog društva sa ograničenom odgovornošću, to jest
članice osnivači samog preduzeća. Ono što je ovde važno napomenuti jeste da je regionalna deponija dobila tek polovinom ove godine, znači dozvolu od strane tehničke komisije za tehnički prijem i dozvolu nadležnog pokrajinskog sekretarijata za životnu sredinu da može da vrši probni rad, i taj probni rad je vremenski limitiran na period od jedne godine gde će se vršiti svakako praćenje rada ovoga sistema. Takođe je to i obaveza samog nadzora koji je bio angažovan od strane evropske delegacije. U tom periodu regionalna deponija svakako da će vršiti komunalnu delatnost koja joj je poverena. Treba da istestira naravno i liniju separacije otpada i kompostilište i samo telo deponije koje se nalaze, kao i transfer stanice i centre za sakupljanje otpada koji su takođe izgrađeni. Međutim, osim transfer stanica još i samog linije za separacije kompostilište i tela deponije, centri za sakupljanje otpada još nisu trenutno u funkciji. Ono što je važno napomenuti jeste da je regionalna deponija u skladu sa programom poslovanja, a i potrebama samog projekta i koji proističu iz opet nekih ugovornih obaveza, uposlila i trenutno zapošljava 65 zaposlenih, to jest sa starim, ukupan broj 65, sa nekim prethodnim brojem koji je i u prethodnom periodu poslovao u ovom preduzeću, u ovim pripremnim fazama da bi se došlo do ovoga, da tako kažemo. Sad, da li možemo da kažemo, dakle, sigurno još godinu dana odvoženje smeća neće poskupeti? Nakon toga mi moramo da računamo na tih makar 20 kilometara koliko je regionalna deponija udaljena od ove trenutno nesanitarne u Aleksandrovačkoj Bari. Pa, zaista mislim da nisam kompetentna osoba koja vam trenutno može reći da li će i nakon godinu dana doći do poskupljenja ove komunalne usluge. Svakako da će se vršiti analiza troškova, svega što je potrebno vezano za otpremanje otpada na novu, da tako kažemo, lokaciju u Bikovu, koja je puno udaljenija, kao što ste i sami rekli, u odnosu na sadašnju ovu Aleksandrovačku Baru, ali u nekom narednom periodu siguran sam da ćemo se mi kao lokalna samouprava pozabaviti temeljno sa tom temom i da ćemo gledati naravno sve parametre da iznađemo najbolje rešenje koje će, da tako kažemo, najmanje uticati na budžet građana. Kada smo već pomenuli takozvanu gradsku deponiju Aleksandrovačka Bara, evidentno je da će ona morati da se zatvori i sanira. Da li tu postoje neki planovi? Pa, projekat sanacije i rekultivacije Aleksandrovačke Bare je, da tako kažemo, u nekoj fazi usklađivanja i upodobljavanja sa nekim smernicama koje je dao pokrajinski sekretarijat za zaštitu životne sredine, a već sada se, znači, manje smeća, to jest komunalnog otpada, deponuje na samo Aleksandrovačku Baru iz prostog razloga što određeni deo tog komunalnog otpada se već sada, naše javno komunalno preduzeće Čistoća i zelenilo, odvozi na prostor Bikova, to jest regionalne deponije. Došli smo i još jedan, hajde da kažemo, više decenijski komunalni problem, a to je nedostatak prostora za sahranjivanje. Šta je grad Subotica po ovom pitanju učinio? Dakle, evidentno je da neka groblja usled urbane sredine prosto su sada već okružena i kućama više ne mogu da se šire, i to je neki problem koji mi se čini datira još negde iz 80-ih godina. Šta je grad Subotica učinio po ovom pitanju? Pre svega trebamo napraviti osvrt, da tako kažem, i da pogledamo da, znači, određeni broj, recimo, groblja u prigradskim mesnim zajednicama nemaju problem sa prostorom vezanim za sahranjivanje. Da, pitam vas baš da to za gradsku sredinu. Problem je, da,
problem je konkretno se nalazi, znači koji je fizički ograničeni prostori za, za tako kažemo, groblja i koji nemaju mogućnosti za proširenje, za dalje sahranjivanje. Tako nešto nam se dešava u Duduve šumi u opštinskom delu i u Aleksandrovu, gde fizički nema, nego onaj broj koji je trenutno postojeći može da se koristi. Kersko i Senčansko groblje su u nekom prethodnom periodu uspjeli možda nekom nepopularnom merom da iznađu novi prostor za sahranjivanje, dok najsvežije je znači proširenje Bajskog groblja, koje je, da tako kažemo, putem kupovine određene katastarske parcele koja se naslanja na ovo groblje, gde je grad Subotica to takođe prepoznao i otplaćuje u, da tako kažemo, mesečnim anuitetima, izvršio kupovinu tog zemljišta i time omogućio proširenje ovog groblja za nekih 8,4 hektara. Ono što je ovde još važno napomenuti jeste da je projektom, to jest idejnim urbanističkim rešenjem, je predviđeno kako bi trebalo da izgleda Bajsko groblje. Zaista bi to trebalo da bude, ako možemo tako da kažemo, moderno groblje, prateći neke evropske trendove i ono što se sada traži. Po tom idejnom rešenju groblje bi trebalo da ima 4300 grobnih mesta, zatim bez tu da se računa to je klasični grobnih mesta plus jedan deo koji će biti namenjen za rozarijume i kolumbarijume. Takođe je ovo neki projekat, idejno rešenje koje treba da groblje dobije neki parkovski tip prostora. Tu se misli pre svega da će se voditi računa i o komunikacionim putevima u samom groblju, kao i o zelenjavanju i o mobilijaru koji će se nalaziti, komunalnom mobilijaru koji će se nalaziti na samom groblju. Ono što je prvi put možda ovde kod nas što će se desiti jeste da će se, naravno, po tom idejnom projektu treba da bude, da tako kažemo, vrt sećanja. To je nešto što je trend u svetu i to je određeni prostor na koji će se pohraniti, da tako kažemo, pepeo kremiranih to je posmrtnih ostataka koji, ukoliko nemaju rezervisano mesto u kolumbarijumu ili rozarijumu, moće i ne žele finansijske neke obaveze u daljem periodu, moće tamo da se raspe pepeo u tom vrtu sećanja. Takođe će se, planuje tom nekom i plato sećanja da se izgradi, to je isto jedna celina koja bi trebala da omogući svim, da tako kažemo, građanima koji će imati mesto gde će zapaliti sveću ili položiti cveće za neke, da tako kažemo, njihove pokojnike koji su negde daleko sahranjeni. To je nešto eto, što bi taj novi koncept ovog groblja. Kada možemo da očekujemo novo Bajsko groblje? Koliko je to okvirno vremenski? Pa, ne mogu da vam kažem tačnu informaciju iz prostog razloga što čekamo da se završi isplata ovoga dela parcele koja će to obuhvatiti, zatim sledi projektno-tehnička dokumentacija i usklađivanje sa planom detaljne regulacije, nakon toga i samo uređenje ovog groblja po tom nekom idejnom rešenju. Evo, polako smo stigli do kraja emisije, ostalo je vremena samo za još jedno kratko pitanje. To je, dakle, mogli smo da vidimo i medijski smo svakako propratili, napravljeni su planovi i za Teslinu pijacu, ali i za jednu potpuno novu mlečnu pijacu, što takođe građani čekaju više decenija. Samo ukratko, šta ovi planovi podrazumevaju i zbog čega su važni? Ovako, mlečna pijaca se nalazi trenutno na prostoru koji se vodi kao saobraćajnica Trga Jakoba i Komora. Tu datira više od pola veka, znači. Građani su svakako navikli i to je mesto gde je ta pijaca mora i da ostane. Ono što je važno jeste da je preduzeće Subotičke pijace prepoznalo potrebu da se
jedan ovakav, da tako kažemo, jedan ovakav prostor modernizuje. Idejno rešenje je isfinansirano od strane preduzeća. Na skupštini u oktobru ove godine je izglasano odluka o pokretanju plana detaljne regulacije kojom treba da se izdefiniše sam izgled, kako samo pružanje nove pijace, saobraćajne mreže, parking prostora i ostale komunalne infrastrukture koja tamo treba da se nalazi. To je prostor od nekih 16 hektara. Ono što je važno jeste da se projektno-tehnička dokumentacija uporedo priprema za to i takođe će se verovatno gledati da se u narednom periodu iznađu sredstva ili putem konkursa ili putem budžeta grada, to u zavisnosti od toga kako bude kakva bude mogućnost apliciranja. Važno je napomenuti da ta nova, da tako kažemo, moderna pijaca treba da sadrži, pored magacinskog prostora i toga, treba da sadrži neki vid kao turističkog dela koji bi trebalo da ponudi određenim turistima po ugledu na druge pijace u Evropi i trendove koje su u svetu, da autentičnost nekih gastronomskih ponuda ili kako se zove, zanatskih proizvoda ponudi jednostavno nekim turistima ili posetiocima na samoj pijaci. Takođe, jedan deo će se biti opredeljen za prodaju proizvode životinskog porekla i treći deo će biti vezan za prodaju proizvoda biljnog porekla. Znači, ono što je važno napomenuti jeste da će se sami izgled pijace, svakako vodilo se računa i uklopit će se u secesijski izgled koji je ovde i, da tako kažemo, je najzastupljeniji u gradu Subotici. Hvala vam što ste bili gosti emisije. Hvala vama. Sa nama je bio Radoslav Vukelić, sekretar sekretarijata za komunalne delatnosti, saobraćaj i energetiku. Hvala i vama što ste ovo veče proveli uz nas. Naravno, do idućeg viđenja. Ostanite uz program Televizije Subotica. Prijatan ostatak večeri.